Prema dopisu koje je Ministarstvo prosvete u cilju prevencije zloupotrebe elektronskih uređaja poslalo svim školama u Srbiji, svaka škola treba internim aktom da propiše način upotrebe mobilnih telefona. Gimnazija Vrnjačka Banja usvojila je pravilnik prema kome će učenici biti bez svojih mobilnih telefona u toku nastave. Donet je pravilnik o upotrebi, ne o zabrani, nego o upotrebi mobilnih telefona u školi, što bi značilo da deca za vreme časa ne bi trebalo da koriste mobilne telefone. I ideja saveta roditelja je bila, odnosno njihov predlog je bio da se napravi neka kutija gde bi se eventualno odložili svi telefoni na svakom času, da bi deca posle mogla da koriste telefone. Sad, mi smo u situaciji bili, eto, da predložimo da doniramo školi te kutije za mobilne telefone, što je naravno prihvaćeno od strane nastavnika, je prihvaćeno dobro od strane dece, morate pitati decu, ali mislim da će to biti na korist svih u školi svakako. Preduzeće Jela Dom, firma Vision i Marko Predolac vrnjačkim gimnazijalcima donirali su 20 kutija. Mi smo, eto, doneli nešto alata, nešto tih materijala, da oni prosto vide malo i kako se rade u lepom Makers Labu. Tu su se priključili naši drugari iz osnovne škole iz Piskavca sa svojom profesorkom Gocom. Oni su došli malo iz predmeta tehnika i tehnologija, tako da su došli malo, eto, da kažem, jedan praktičan čas imaju danas. Iako je generacija Z rođena sa mobilnim telefonima i ne može dan da zamisli bez korišćenja istih, vrnjački gimnazijalci ipak podržavaju akciju bez telefona za vreme časa. Verujem, s obzirom da ćemo da napravimo tako lepe kutije, da će nam biti drago da odložimo tu telefone i to. Znači, podržavate akciju da bez telefona za vreme časova? Da. Mislim da ako neko nema dobru kontrolu nad izdržljivosti da ne uzme telefon tokom časa, mislim da treba odložiti, zato što prvo, zašto će nam tokom časova, i onako smo došli tu da naučimo, i srednja škola takođe nije obavezna, tako da onaj koji ne želi ne mora ni da bude tu na času. Super mi je ideja, ako se slažem sa njom, i mislim da bi trebali da uvedemo i u osnovnu školu i da napravimo sa našom nastavnicom Gocom, da napravimo iz tehničkog, da stavimo i u osnovnu školu. Stvarno super ideja da nema telefon na vreme časa, da ne gledate. Pa da, zato što posebno sad imaju ove aplikacije gde može sve da se čuje na času, posebno nama se to desilo par puta, ima neka TNT aplikacija, onda nastavnici se ljute oduzimaju i bez veze dobijemo u ocenu izvladanja smanjenu. Gimnazijalcima danas počinje raspust. Kada se 7. maja vrate u školske klupe, moraće da se pomire sa činjenicom da neće moći da koriste mobilne telefone dok traje nastava.